Dobar dan i dobrodošli u Farm, u deo medijskog prostora u kome vas vodimo u svet srpskog sela i savremene poljoprivrede. Naše ekipe su prethodnih nedelja krstarile Srbijom i u ovom 1022. izdanju vam donose odgovore na sljedeća pitanja. U kojoj meri će trenutne tropske vrućine uticati na ratarske kulture? Koja vinska sorta se sve više traži na istoku zemlje? Ima li život na selu perspektivu? Čime se diče u etno selu Rakezići iz Brezovice? Sponzor vesti Galenika Fitofarmacija. Sedam srpskih kompanija proizvođača voća, mesa, mleka i stočne hrane dobilo je dozvole za izvoz na rusko tržište, izjavio ministar poljoprivrede Branislav Nedimović posle sastanka sa ruskim kolegom Dmitrijem Patruševim. On je potvrdio da će ruska strana dozvoliti izvoz svinjskog mesa iz Srbije sa područja naše zemlje koja nisu zahvaćena afričkom kugom svinja. Također, Nedimović kaže da je postignut dogovor da 20 srpskih proizvođača voća sklope višegodišnje ugovore o isporuci robe tržištu Rusije, kojim će biti rešen i problem transporta preko trećih zemalja koji sada usporava izvoz. Mladim poljoprivrednicima u Vojvodini obezbeđeno je bespovratno 200 miliona dinara, a pomoć je dobio 171 mladi farmer. Maksimalan iznos bespovratnih sredstava po jednoj prijavi je 1,5 milijuna dinara, a resorni sekretarijat po ovom konkursu sufinansira i do 90% prihvatljivih troškova investicije. Reč je o sredstvima namijenjenim za nabavku priključne mehanizacije, investicije u pogone i mašine za preradu poljoprivrednih proizvoda i sve ono što je vezano za unapređivanje poslovanja mladih poljoprivrednika. Rekordna otkupna cena malina dostigla je 430 dinara za kilogram, a pojedine sorte i više od 500 dinara. Ova cena je iznenađenje za sve, izjavio ministar poljoprivrede Branislav Nedimović. Veliku potražnju za srpskim malinama uslovio je loš rod kod glavnih konkurenata u Poljskoj i u Čileu, a ministar je nakon obilaska ivanjičkih malinara apelovao na njih da ovu dobru godinu i prihode iskoriste kako bi uložili u proizvodnju. Godina je dobra, ali je pitanje šta će biti već sledeće. Zato je jako važno da se ulaže u protivgradne mreže, sisteme zaštite, ali i da se zanove zasadi, jer će tako imati mnogo veći rod, rekao je Nedimović. Ovu sezonu malinari će pamtiti i po odsustvu domaćih berača koje su zamenili radnici iz Azije pa čak i Afrike. Maline u Ariljskom kraju trenutno beru Albanci i Mongoli. Berba višanja na području opštine Merošina privodi se kraju, a voćari ocenjuju da će po završetku tog posla sa ovogodišnjim otkupnim cenama biti na pozitivnoj nuli. Na samom početku berbe dobijali su od otkupljivača za kilogram višanja 30 dinara, potom 40 za drugu klasu i 45 do 50 dinara za prvu klasu. Otkupljivači su ove godine podigli otkupne cene kada su shvatili da su višnje slabo rodile i da će ostati i bez tog malog roda ukoliko ne ponude voćarima koliko toliko pristojnu cenu. Proizvođači ni ove godine ne mogu biti zadovoljni jer kažu da proizvodnja košta po kilogramu oko 45 dinara. Žetva pšenice biće gotova za 7 dana. Zasejana je na površini od 595.000 hektara i očekuje se rod od 3 miliona tona, izjavila je Tanjogu predsjednica Udruženja Žita Srbije Sunčica Savović. Navodi da je to za 300.000 tona više nego prošle godine. Inače, na produktnoj berzi u Novom Sadu zaključeni su i prvi ugovori o kupovini hlebnog žita ovogodišnjeg roda. Cena je bila nešto preko 21 dinar bez PDV-a. Današnju epizodu Farme započinjemo aktuelnom temom. Šta od ove godine mogu da očekuju domaći paori? Vremenski uslovi im čas jesu, čas nisu išli na ruku, pa je pravo vreme da na terenu proverimo u kakvom su stanju ozime i jare kulture. Čak i pre nego što smo zvanično kalendarski ušli u leto, počeli su da se obaraju rekordi kada su u pitanju dnevne vrućine. Mogli bismo reći da smo se i navikli da se u hladu izmeri 35 stepeni. Međutim, za ratarske kulture koje su pod otvorenim nebom, situacija je počela da se komplikuje. I upravo zbog toga naša novinarska ekipa nedavno je posetila njive u okolini Mašorina kako bi proverila kakvo je stanje na terenu. I odmah po dolasku nam vredni ratar Gena Nikolić, koji se od malih nogu bavi poljoprivredom, reče da su već navikli da je svaka sezona priča za sebe i da je vreme kad su rezultati mogli da se predvide odavno prošlo.
Nekad je to bilo opuštenije. Nije ovaj tako bilo, ali sad moraš ti da poznaješ sve i hibride i sad je vreme tako neko da moraš da budeš baš u toku, inače ako izgubiš konce, gotov si. Dok nekad je ono bilo rodilo, pa što god uradiš to je rodilo, tako i klima nije bila taka i sve se to sad izmenjalo. S obzirom da je klima ta koja je počela da zadaje najviše glavobolja ratarima, red je da čujemo šta se sve u prethodnih par meseci dešavalo. Krenimo redom sa ozimim kulturama. Ova čitava godina je dosta specifična, a ako sada prvo pogledam ono što je sad trenutno najaktuelnije, to je skidanje ozimih useva kao što su pšenica i ječmovi. Oni su prošle jesen imali relativno dobar start. Čitava zima je bila solidna, nije bila mnogo hladna, međutim onda u jednom momentu, posle dosta toplih dana i obilja vlage, ozimi usevi su izbujali i u jednom momentu su došle veoma niske temperature koje su prouzrokovale da tako bujni listovi ozimih useva, pšenica, tu najviše je bila pogođena, propadnu. I imali smo prilike da vidimo čitava polja pod pšenicom koja su bukvalno u tom nekom periodu bila potpuno žuta, dakle pšenice su bile gotovo potpuno propale. Međutim, ljudi su na preporuku kolega stručnjaka reagovali pa su radili određene intervencije biostimulatorima ili nekim folijarnim prihranama u tom momentu, što je doprinelo da se pšenica ili ječam u nekom periodu od desetak dana izbori sa tim efektima negativnih temperatura, krene da stvara novu listnu masu i evo, da kažemo, uspešno je došla sezona proizvodnje pšenice do kraja. Sa početkom žetve stižu i prvi rezultati. Unose li oni optimizam u redove ratara? Mislili smo da će biti lošije, pošto Avenija je prva koja dođe, ali ono je, evo, sad ovo što god smo uradili, već tri dana vršemo aveniju, tu je od 42, 3, 4 i po do maltene blizu 5 tona se kreće prinos po jutru. Po jutru sad zavisi od kvaliteta zemlje, imamo mi gde je peskovito, gde je ovako, tako da, ali uglavnom taj prosek do sad i verovatno kad je do sad, ovo sad na bregu što nam je ostalo, to će biti sve taj prosek. Nakon analize stanja u pšenici i ječmu, upita smo naše sagovornike kakva je situacija sa jarim usevima. Te visoke, neobičajno visoke temperature za jun mesec posebno su negativno uticale na kasnije sorte pšenice, dok su ranije sorte pšenice i ječmovi izbegli te visoke temperature i fiziološki su završili svoj razvoj u nekom, da kažemo, optimalnom periodu i pri optimalnim vremenskim uslovima. Tako da prinosi ranijih sorti, čini mi se, bit će nešto bolji nego ovih sorti koje kasnije sazrevaju. A onda su usledili vreli dani. Kako oni utiču na kukuruz i suncokret? Pa kukuruz, ako ne dobije kišu, on sad lepo izgleda, ali ako ne dobije kišu, bit će mrka kap. Biće, evo, suncokret, on sad već počinje da podgoreva, njemu sad treba jedna kiša da nalije to, te pogače i zrno, a kukuruz još i on se sprema da metliči, ali kad izmetliči, evo onda i on ako ne pokisne. Ako ovo nastave ove temperature, ne znam šta će biti sad. Problem može biti prilikom oplodnje. Kada su visoke temperature vazduha, čak i u usevima koji se intenzivno navodnjavaju, problem je u tome što polen ne može da zadrži svoj fertilitet dovoljno dugo da izvrši oplodnju. Kada su visoke temperature, polen se, tako reći, skuva i ne može da izvrši oplodnju. U tom periodu veoma je važno da temperature budu koliko toliko prihvatljive, odnosno da budu približno onom optimalnim vrednostima za taj fiziološki proces kod kukuruza. Ako u narednom periodu, narednih 15 do 20 dana, dođe do blagog spuštanja prosečnih dnevnih temperatura, u tom slučaju ne očekujemo veće probleme ni kod oplodnje. Međutim, sada kako stvari izgledaju, javlja se blagi deficit vlage u zemljištu. Kukuruz to pokazuje uvrtanjem listova, jer na taj način se brani od jake transpiracije, dakle od jakog i nepotrebnog gubitka vode. Ukoliko ova suša potraje
duže, onda to može značajno da se odrazi na prinose na jesen. Da li se, kada je u pitanju soja, mogu očekivati bolji rezultati? U periodu setve i nicanja imala dobre uslove, bilo je tu dovoljno vlage i u momentu nicanja je bilo dovoljno vlage. Tada su rađeni korektivni tretmani protiv korova. Sada se soja nalazi u intenzivnom zatvaranju redova, u intenzivnom cvetanju. Međutim, evo sad je početak jula meseca, primećuje se vlage, nedostatak vlage i to se može odraziti na abortiranje cvetova kod soje. Naime, soja u nedostatku vlage prvo odbacuje donje cvetove, a ako do padavina nekih dođe u narednom periodu, tada će gornji spratovi da nadomeste onaj gubitak. Ako padavina u narednih 10 ili 15 dana, dakle do polovine ili do pred kraj jula meseca, ako bude značajnijih padavina, tada možemo očekivati da neće biti većih problema. Međutim, sada se već pokazuje, sada već usevi pokazuju blagi nedostatak vlage, ali još uvek se sa tim bore. Dobro su ukorenjeni, dakle koren je na nekoj dubini gde još uvek neke vlage ima i ono što je veoma važno, to se vrlo dobro vidi na njivama, ko radi kvalitetnu pripremu zemljišta i obradu zemljišta i ko dobro radi tu osnovnu obradu i zatvara brazdu i čuva vlagu, na takvim njivama se vidi da je situacija mnogo bolja nego na ostalim njivama. Jasno je da je ratarstvo fabrika pod otvorenim nebom i kad ono reši da zada udarce, poljoprivrednici se najčešće samo hvataju za glavu. Ipak neke preventivne mere mogu još da preduzmu kako bi koliko toliko zaštitili svoje useve na vreme. Pored toga što smo spomenuli da je obrada zemljišta vrlo važna da bi usevi u dobroj kondiciji, čak i kada nastupe negativni vremenski uslovi kao što su sada, šta može poljoprivrednik da uradi? Može da se potrudi da sačuva svoj usev prvo od napada korova koji troše vlagu koja tu treba da bude rezervisana samo za usev, troše i hranjive materije, naravno đubrivo koje smo tu stavili. Dakle, očistiti usev od korova, to je prva stvar. I šta još poljoprivrednik može? Može da primenjuje, to se pokazalo već godinama unazad, može uvek da primenjuje neku folijarnu prihranu ili biostimulatore koje primenjuje preko lista uz ostale tretmane koji će pomoći da usev bude u boljoj kondiciji i da u boljoj kondiciji uđe eventualno ovakve stresne uslove kakvi često slede i tokom ovih letnjih meseci. I za kraj ove reportaže da čujemo šta se tokom sezone dešavalo sa šećernom repom. Što se tiče šećerne repe, od samog starta imala je solidne i relativno povoljne uslove za rast i razvoj. Urađeni su tretmani protiv korova. Sada u ovom periodu, kraj juna, početak jula, već je aktuelno suzbijanje crkospora. I crkospora je najvažnije oboljenje, najvažnija bolest u šećernoj repi koja mora da se suzbija. U proseku svake godine bude minimalno 4, nekad bude 5 i 6 tretmana. Ono što je važno poljoprivrednicima napomenuti jeste da moraju da kombinuju uvek po 2 fungicida kako bi se spriječila pojava rezistentnosti kod crkospore. To je gljiva koja ima veliki broj generacija, vrlo brzo se umnožava i ako ne pratimo tu antirezistentnu strategiju, može se desiti da u narednim godinama imamo fungicide koji će imati smanjenu efikasnost na ovo oboljenje. To naravno nikom ne treba. Kako bismo zadržali dobro dejstvo fungicida, dakle ovo je uvek dobra preporuka da se kombinuje jedan kontaktni i jedan fungicid koji je sistemičnog karaktera. Druga vrlo važna stvar koju su poljoprivrednici verovatno većinom do sada uradili jeste folijarna prihrana šećerne repe folijarnim đubrivima na bazi bora. Pokazalo se veoma korisnom primjena bora u šećernoj repi na sadržaj digestije u korenu šećerne repe. S obzirom da meteorolozi prognoziraju sušno leto, jasno je da je pred domaćim paorima puno izazova. Ali da ne bismo davali prerane zaključke, sačekat ćemo kraj sezone i zajedno sa našim sagovornicima sumirati krajnje rezultate.
Opšte prihvaćena misao je da mladi menjaju svet, jer na kraju krajeva on na njima i ostaje. I to je u redu. Ipak, s obzirom na situaciju u ruralnim krajevima Srbije, interesovalo nas je da li se sve to odnosi i na selo. I baš zbog toga jednu prigodu smo iskoristili da čujemo stav mladih sa sela, vredi li tu šta menjati i imali život u selu ozbiljnu perspektivu. Decenijama unazad, mladi koji su ostali na seoskim imanjima ocenjivani su kao društveni outsideri. Za primjer su služili oni koji su sreću potražili u gradovima, čak bez obzira na to kakva ih je sudbina i zaposlenje tamo čekalo. I to je dalo rezultate koji danas svedoče o devastaciji ruralne Srbije, o stotinama napuštenih sela, o osedelim neženjama i zatvorenim školama. Istovremeno, urbana Srbija skupo plaća cenu ničim sputanog mehaničkog priliva stanovništva. Da li je došlo vreme otržnjenja? Vreme u kome se i agrarni biznis doživljava kao svaki drugi. Možda je rano donositi zaključke, ali iz pozicije ljudi koji neprekidno krstare ruralnom Srbijom, dajemo sebi za pravo da istaknemo utisak da je sve više lasta koja se vraća u zavičaj. Definitivno, nešto se u tom procesu menja. Mnogi mladi ljudi se po završetku studija vraćaju na porodična imanja, a primetno je i da su sve brojniji oni koji smatraju da ih ritam savremenih gradova melje, pa svoju odstupnicu traže tamo gde ih umjesto tramvaja budi oglašavanja petlova, crkot ptica ili žubar potoka. U sve brojnijem pokretu oni koji shvataju da i selo nosi priliku za samodokazivanje i udoban život, našao se i Mladen Minić, koji je po sticanju fakultetske diplome svom sekuriću dao prednost u odnosu na prestonicu. Izuzetno mi je drago zbog toga. Po povratku iz Beograda ja sam se opredelio za život na selu i za bavljanje ovčarstvom i prvog trenutka kad sam izjavio bilo gde i u bilo kom gradu da sam poljoprivrednik, išlo je na negodovanje, prvenstveno od onih ljudi koji su meni bliski, a kasnije i od drugih koji god je čuo da sam se vratio iz Beograda da se bavim poljoprivredom. Danas mislim da to nije slučaj i mislim da čak i moji članovi danas koji su prisutni ovde mogu sa ponosom da kažu da su odgajivači, da su proizvođači, da su poljoprivrednici. Povratak na porodično imanje, pored razvoja farme, znači i početak jedne nove misije ovog mladića. Naime, svestan svih problema sa kojima se mladi na selu suočavaju, a pre svega nedovoljna obaveštenost i o mogućnostima za konkurisanje za razne sistemske podsticaje, Mladen je inicirao formiranje udruženja mladih poljoprivrednika Srbije. Koliko je to bilo potrebno, svedoči podatak da je članstvo od 12 osnivača za svega godinu dana naraslo na gotovo 400 mladih farmera. Mi u našem udruženju imamo veliki broj mladih poljoprivrednika i mi njima upravo pružamo tu mogućnost da se međusobno upoznaju i dajemo im smernice neke koje su izuzetne za njihovu proizvodnju, a to je da moraju jednostavno biti udruženi, da izuzetno će lakše zajednički nastupati na tržište, lakše će ostvariti određene benefite, povoljnije cene i lakši plasman svoje robe. Udruživanje definitivno i zadrugarstvo je ključna stvar u ovakvoj proizvodnji kao što je ovčarstvo. Mladen i njegova ekipa ubrzo su napravili korak više. Naime, svesni novih tržišnih i proizvodnih zakonitosti, članovi udruženja koji se poput njega bave uzgojem ovaca registrovali su zadrugu. Mi imamo primer svoje zadruge koja je pristekla iz našeg udruženja, gde je čak 10 odgajivača iz različitih krajeva Srbije i koji su se složili da stručno lice, to je diplomirani jedan inženjer stočarstva, bude direktor njihove zadruge. Znači, zajednički su odabrali čoveka koji će prezentovati i koji će zastupati njihovu zadrugu i voditi, da kažem, njihovo poslovanje. Njima za sada ide dobro, oni su sami napravili i odgivačku organizaciju, sami su unili i svoj kapital u zadrugu. Interes koji se ogleda u tehnologiji i unapređenju same proizvodnje na svojim gazdinstvima, jer su svi ti članovi i sami proizvođači i zadruga mora da im služi za sva ona sredstva i za svoju onu tehnologiju i znanje koje ne mogu da priušte sami, već da im zadruga to omogući. To je kako vođenje evidencije, tako i savremeni aparati koji mogu da mere bremenitost kod ovaca, da imaju zajedničkog čoveka koji radi šišanje, koji radi negu i brigu o tim ovcama, a to je znači taj unapređenje i tehnologija na njihovim gazdinstvima. Procena ovih mladih ljudi da ovčarstvo i kozarstvo imaju ekonomsku perspektivu, čak i uprkos brojnim problemima koje je donela pandemija COVID-a, nije uzdrman. Oni su mnogo toga učinili na osavremenjavanju proizvodnje i uvereni su da grade pouzdan temelj za biznis od koga može dobro da se živi.
naroda može, to je sve stvar čoveka, zašto on hoće da se bori, šta je njegova lična satisfakcija u životu. Pojedini ljudi su navikli da rade u državnim službama, da završe fakultet, jednostavno da bude tu, a ima onih ljudi koji ne žele da rade na platu, da se sami bore za nešto, da napreduju i to je definitivno moguće u poljoprivredi. Poljoprivreda, želim da pomenem, nije više to samo čuvanje ovaca, čuvanje svinja, biti prljave ili ušta, ali danas postoje stvarno i savremene tehnologije i poljoprivredna proizvodnja koja je daleko lakša, traktori novih karakteristika, mehanizacije savremene i danas poljoprivrednik, ukoliko napreduje uz neke, da kažem, nove tokovi tehnologije, može biti čak i gospodin. Iako to možda nije definisao kao deo svoje misije, Mladen Minić je stvari u dobrom smeru pokrenuo i oblasti koja danas žulja društvo, demografe po najviše. Naime, uprkos modi da se devojke ne udaju za seoske mladiće, on je zasnovao porodicu i, kako kaže, inspirisao na to mnoge svoje kolege. Ja sam, da kažem, pokrenuo pravu lavinu, dobio sam i dete pre 15-ak dana, tako da vidim sve veći broj članova se odlučuje za to i mislim da više nije, da kažem, ni ta neka zabluda da devojke neće, jednostavno ljude koji su na selu i koji se bave poljoprivredom. I kao što rekao smo na početku ove beleške, možda jedna lasta ne čini proleće, ali sve više ovakvih ljudi koje u poslednje vreme srećemo u srpskim selima nagoveštava da deviza selo grad više nije jedina opcija i da je, nažalost, njen dugi vek ovom društvu doneo više problema nego koristi. Na sreću, nešto se ipak događa i život se vraća u sela, što je jedini način da i društvo uspostavi neophodnu ravnotežu. Da je ipak moguće doći do poslovnog uspeha u kratkom roku od otkaza, te da je poljoprivreda uvek bila plodno tle za sve koji su težili da naprave biznis u kome će biti sami svoje gazde, a da pritom nisu imali prethodnog iskustva u ovom poslu, primer smo našli pre 2 godine kraj Pančeva u selu Ivanovo. Zato se u narednim minutima Farme u rubrici Vremeplov podsjećamo ove priče u kojoj su glavni protagonisti u kozarstvu našli svoju istinsku sreću. Da ste pre par godina sreli gospodina Srđana Stamenkovića i postavili mu pitanje gde sebe vidi u budućnosti, verujemo da bi jedan od poslednjih odgovora bio na svojoj farmi koza. Bez jednog dana rada sa životinjama, ceo život mu se svodio na svakodnevne rokove u sportskom listu Sport, žurbu sa utakmice na utakmicu, sa konferencije za novinare na konferenciju. Maštao je da penzionerske dane provodi na svom imanju nedaleko od Beograda u zasadu koštunjavog voća, u poslu koji ostavlja dovoljno vremena za odmor, a donosi solidnu dopunu kućnog budžeta. Ipak, kako to uvek biva, sudbina ima svoje planove. Srđanov život za izuzetno kratko vreme iz korena se promenio. Sport se ugasio, zaposleni su ostali na ulici. A Srđan upoznaje Tanju, svoju lepšu polovinu i tog trenutka počinje priča farme koza Olga. Shvatio sam da ja više u struci teško da mogu da nađem posao. Onda sam došao ovde kod roditelja i ujaka, to su, imamo vikendice, upoznao Tanju i mesec i po dana recimo posle toga došle su nam kozice, tad smo postali stočari. Tanja i ja smo oboje beogradska deca. Prvi kontakt sa kozama je bio kad smo kupili koze. Sve smo onda učili u hodu, malo u selu pitali kako se pravi sir, pa smo onda krenuli nekim svojim da probamo, da pokušamo. Nešto je uspelo, nešto nije. Bilo je tu bačenog sira, ne zna se, ali smo na kraju došli do tih nekoliko vrsta. Upravo zbog neiskustva u farmerskom životu, prvi dani provedeni sa svojim kozama doneli su Tanji i Srđanu mnoštvo glavobolja. Međutim, danas im ta iskustva donose osmeh na lice i njima i njihovim komšijama i prijateljima. Čovek nam doterao 15 koza, ubacili smo ih u štalu, porazmeštali. Ove su, kaže, sjarene, ove su sjarićima, ove možeš odmah da muzeš. Po tom nekom smo ih po boksovima porazmeštali. To veče, znači, treba popeti na izmuzište, njoj nova štala, nova sredina. Onda je došla komšinica, pa došao komšija koji ima krave, pa to je
cirkus bio, ne znam koliko sati smo, svi smo pocrkali i koze i mi, ali to je sve par dana i onda one, sad ne možda sprečiš da se penju na izmuzište, one su provale, pre svega dobijaju hranu, drugo ti njoj olakšaš kad je izmuzeš. Farma koza nosi ime po Srđanovoj baki za koju gotovo niko u selu nije imao lošu reč da kaže, a čini se da je takva situacija i za sireve sa ove farme. Jednostavno ostavljaju bez reči, a snimci samo potvrđuju da su ovi sirevi jedinstveni na našem tržištu. Sir radimo kako radimo, opet je neka naša vrsta sirenja i postupci sa sirom da bi se dobio taj sir, to je i uslovno običan začinski kačkavalji sa raznim začinima, mogućim, nemogućim i na kraju taj ševr, odnosno kremast kozi sir, opet sa začinima što mu daje neku ekskluzivnost i za sad smo, barem sa ševrom, jedinstveni u Srbiji. Ja ne znam da li neko još kod nas to radi. Ne radimo na klasičan francuski način, nemamo ni startere, ni aditive, nego smo nekim svojim putem došli da to liči. Gotovo svaki dan donosi novo eksperimentisanje na farmi, pa se svakodnevno rađaju nove ideje i novi ukusi. Ipak po jednom se ova farma izdvaja, ona recepte traži i od svojih mušterija. Šta god padne na pamet, mi možemo da napravimo. Mi to možemo da napravimo bez problema. E sad, uvek je, ja moram da budem zadovoljan, odnosno mi da budemo zadovoljni sa proizvodom. Masa naših mušterija su već stalne i donose nam nove. Cilj je da ostanemo na tom nivou, da možemo da imamo potpunu kontrolu i nad sirom i nad kozama. Možda je Srđan još uvek na početku svoje kozarske karijere. Ipak ovaj posao mu je toliko ušao pod kožu da već ima želju da se oproba i kao genetičar. Jednostavno, njegov moto je bolje imati veći kvalitet nego kvantitet, a ovaj novopečeni seljak, kako Srđan sam sebi tepa, ima ideju kako da dođe upravo do kvalitetnijeg mleka. Ja imam neku svoju ideju da mi napravimo našu rasu mlečnih koza. Ja sam ubacio već burskog jarčića. Sledeće, pojavile su se nubijske koze, ja već imam u planu za sledeću godinu nubijsku da ubacimo. Računam da im je masnije mleko nego alpini, izgubit ću na količini, dobit ću na mastima. Ovaj tandem je i jedini zaposlen na farmi, a poslovi su striktno podeljeni. Tanja je zadužena da razmazi kozice i za igru, a Srđan je zadužen za teške fizičke poslove, međutim čini se da mu sve to ne pada teško. U šali nam ovaj farmer govori da mu jedini problem predstavlja farmski podmladak, pun energije kada preskoči ogradu ili se izmigolji i krene u avanturu po bašti, a tad po pravilu strada cveće i posađeno voće. Svaka koza ima neki svoj karakter. Mi imamo jako pitomu kozu i imamo blizance gde ova jarica njena ne prilazi nikom i ne možeš da je uhvatiš, ne možeš joj ništa. A majka je pitoma. Neke su lude, neke su mile, neke vole da se maze, druge ne vole da se maze, ali su naše. Svaka ima ime, trudimo se da im podilazimo koliko možemo. Iako je gubitak posla uvek izuzetno stresna situacija, čini se da je ovom paru donela lepši život. Pa stoga Srđan kao i stopa odgovara potvrdno na pitanje da li je ispravna odluka bila upustiti se u jednu ovakvu avanturu. Našli smo se mi, našli smo se sa kozama, ni Tanja ni ja ne bi se vraćali u Beograd više. Mentalno smo se preporodili ovde, mogu u papučama da idem na posao, što nemam šefa. Tandem smo koji se bori, eto. Kako je sezona odmora otpočela, tako je sve veći broj ljudi počeo da kuje planove gde će ovog leta provesti slobodne dane. Za mnogi od njih nisu samo more i egzotika opcije, već nastavljaju prošlogodišnju praksu upoznavanja lepota naše zemlje i baš zbog svih njih i mi smo spakovali opremu i uputili se u najmagičniji kraj Srbije kako bismo im pokazali naše omiljeno mesto gde garantujemo da će relaksirati i dušu i telo.
istočna Srbija ili slobodno možemo reći magična Srbija. Ma koliko puta prošli putem od Braničeva do Negotinske krajine, uvek će vam se činiti da je nešto drugačije, novo i potpuno opijajuće. Priroda je bez dileme ta koja na prvi pogled ostavlja bez daha. Moćni plavi Dunav, naše prirodno bogatstvo, oblikuje način života ovdašnjih meštena i danas to čini. Zatim pregršt zelenih pašnjaka na kojima i dalje slobodno pase stoka hraneći se lekovitim biljem, raj su za oči za svakog ko prođe, a onda i Negotinsko vinogorje. Nestvarna je oaza i upravo to je i naša stanica. Jasno je da je priroda ta koja poziva mami, a zapravo najveće blago ovog kraja i ono što osvaja srca su ljudi, istinski domaćini koji čine da se osjećate kao kod kuće i kojima se rado vraćate. A jedan od njih je protagonista naše priče, ponosni čuvar vinogradarske i vinarske tradicije u Rajačkim Pimnicama, kamenom gradu u kojem vino spava. Nalazimo se u Pimnici Perić, koja je sagrađena 1887. godine. Uglavnom su i sve pivnice građene u toj drugoj polovini 19. veka i početkom 20. veka. Namena im je bila čuvanje i nega vina. Pošto u drugoj polovini 19. veka u Francuskoj je nastala bolest filoksera, koja je za nekoliko decenija opustošila Francuska vinogorja i Francuzi u potragu za vinom pronađu rajac i okolinu i odavde su počeli da otkupljuju vino. Bitan je bio transport, onda su Belgijanci napravili dole prugu do Dunava, nama je blizu Dunav, na 20 i nešto kilometra i onda tom prugom su vozili vino do onih brodova, lađa i onda Dunav, Sredozemno more, Crno, Sredozemno i do francuskih luka. Vina iz ovog kraja nisu slučajno našla svoje mesto u dalekoj Francuskoj u 19. veku. Kvalitet je taj koji ih je izdvojio od brojne konkurencije i donao im svetsku slavu. I do dana današnjeg je tako, jer je i dalje prestiž reći da se popila čaša vrhunskog vina iz ovog kraja. A koliko su meštani vodili računa da se obezbede najbolji uslovi za odlažavanje pića bogova, svedoči postojanje ovih jedinstvenih vinskih podruma. Zbog kvaliteta vina, ljudi su ovde svi sagradili pivnice. Pošto do tad je vino bilo u selu i onda tamo domaćinstvo, krave, koze, ovce i to je smetalo vino, pošto vino traži mir i tišinu. I onda zbog kvaliteta vina, meštani su ovde na ovom brdu, gde su takvi vetrovi, sagradili pivnice, sve su ukopane po metar i po. Ovi zidovi su debeli po 60 cm. Građene su od kamena peščara, koji je dobar izolator, a vadili su ga na ovim brdima ovamo. Ručno tesali, prevozili volovima. Ljudi su sad bili mnogo složni. Kad ja pravim pivnicu, na primjer, onda pođu komšije, ti praviš pivnicu, onda svi pođemo kod tebe. Mnoge su pravljene pod istim krovom, na primjer dve kao ova moja, ili tri ili četiri. I tako se izbegne jedan zid manje i taj srednji zid je tanji. Ima neki podatak da je bilo 365 pivnica. Nijedan domaćin nije bio ispod 5000 litara, a nije bila ni neka velika razlika, tako da uglavnom nije bio ni iznad 10, a je do 15.000. Pošto svi su radili kod sebe i koliko članova porodice, toliko možda rade, niko neće raditi kod drugog. Od tih preko 300 pivnica danas je aktivno svega nekoliko. U desetak objekata se i dalje proizvodi vino, a par drugih pivnica preuređeno je u restorane. I dok su mnogi meštani nažalost rešili ne samo da napuste praksu predaka, već i domovinu, što je ovde višedecenijski trend, naš domaćin Željko razmišljao je potpuno drugačije i ostao je na svojoj zemlji. Zašto? Volao sam ovde rajac. Volao sam dedu i tu pored dede učio, pomagao mu,
Deda mi je kupio motor još kad sam bio treći razred osnovne škole, pa skije mi je kupio, bio sam mnogo mali i tako. Ja uvijek išao sa dedom u vinograd. Deda još kad sam bio mali sipa mi vino, pa kaže, probaj, pomiriši. Jer ne znam, rekao, ideo kao, ako ne znaš, ti pomiriši, pomiriši. Uz dedu je Željko načinio prve korake i uplovio u svet vinogradarstva i sve što ga je on naučio sa ponosom neguje i čuva kroz recepturu od koje ne odustaje. Pravim na taj stari način, znači skroz prirodno i najbitnije da sud bude čist, da bure bude puno i znači šta kažu, vino traži sluga, rakija gazdu, možda budiš oko njega non stop, da pretačeš. Kada smo se već dotakli higijene kao jednog od osnovnih preduslova za uspešnu proizvodnju vina, moramo da naglasimo da je Željko jedan od retkih koji na tradicionalan način i dalje čisti bačve. Kako to radi, pokazat će nam. Burići su mali, njih izneseš napolje i onda opereš to vinskom sodom, kalcinisanom sodom. Ova bačva je velika, ne može izneseš napolje. I onda tamo su napravljena na mala vratanca. I tu se uđe i tako se bača opere i onda tu ide vino, odnosno kljuk za crno i onda tu se vrši fermentacija 8 dana, 9, 10, zavisi kako vino hoćeš da bude, da li malo sladunjavo ili ne. I posle se otoči, vadi ona komina, ponovo opere, ponovo vraća vino. Ulazak u bačvu postoje pravi hit u ovoj pivnici, te to ne čini samo naš domaćin, nego i svi oni koji bi da procene da li su dovoljno zgodni i u formi. Pa su najčešće fotografije na društvenim mrežama upravo od onih srećnika koji mogu da uđu u unutrašnjost bačve. Što se naše ekipe tiče, 2 od 4 uspešna ulaska. Trudnički stomak i široka ramena dva člana onemogućila su da uskoče u bačvu, ali smo se svejedno sjajno zabavili. A nakon malo aktivnosti, red je da se vratimo na priču o vinogradarstvu, tačnije o sortama na koje su ovde jako ponosni. Ja se dičim ovim našim autohtonim sortama i ja to lagano se iz godine u godinu sve više vraćam tim starim našim sortama. Pošto ova francuska grožđa imate svuda u svetu, oni dostigli vrhunac u tome, mada ni ova naša ne zaostaju ni malo za njihovim. Zbog podneblja, ali ja više volim tako ta naša, kao što je, na primjer, bagrina. To je crveno grožđe od kog nastaje belo vino. Evo, to mi prvo upalo na pamet, što je onako crvenkasto ružičaste boje, ali kad se odmah otoči, onda nastaje ovako belo, lepo vino, prefinjeno, nekako nežno, suptilno. Ja njega obožavam i najviše ga pijem sad. U poslednjih nekoliko meseci ne pije ga više samo naš domaćin, već i svi oni koji su pratili domaću televizijsku seriju Tajne vinove loze. Svi sad traže bagrinu. Do prošle godine znao je manji broj ljudi, a zbog serije sad su skoro svi čuli. I šta kaže, dođu ovde? Svi kad dođu ovde, traže bagrinu i pitaju gde je Verina kuća. Ne sam da ih razočaram. Ja rekao, to je tajna, sad ćemo da pročitamo, pa vi gledajte i da vidite gde je Verina kuća sami. Ali bagrina nije tajna, ona je uvek tu, je li tako? Bagrina je uvek tu. Sad smo uzeli neke sadnice, pa ćemo da nakalemimo, pa da vidimo koja je najbolja, pošto smo obeležili više čokota i da odaberemo koji je najbolji i od tog najboljeg ćemo da pravimo zasade bagrine. Kada je u pitanju bagrina, još jednom se sreća osmehnula Željku kada je stigla dobra vest od komšije iz susednog sela. Ja sam od tog čovjeka nabavio zadnjih nekoliko godina bagrinu i onda mi je on rekao da ne može više da radi vinograd. I kaže, ako hoćeš, evo ti, i ja naravno da sam uzeo i sad održavam taj vinograd. Održavat ću još par godina, dok ne budem uzeo sadnice i zasadio svoj mladi vinograd bagrine.
Zbog sjajne atmosfere i vrhunskih vina koje se ovde toče, Rajačke pivnice postale su i top turistička destinacija. Gosti dođu, onda probamo jedno vino, pa probamo drugo vino, pa onda odemo u šetnju, obiđemo još neki podrum. Zavisi tu bude svašta od hrane, razna vina. Uz bela vina i uz bagrinu posebno, nudimo domaći sir po receptu Čučuk Stane, koji nabavljamo u selu, iz sela odakle ona. Onda imamo meso iz barik pušnice, onda imamo još razne pršute i sve tako to služimo uz bela vina sireve, uz crna vina posle pršute, tasova mesa, pošto gledam da uskladim vino i hranu i uz jača vina ide jača hrana, uz slabija vina, onako globalno rečeno. S obzirom da u dobrom društvu vreme leti, često se dešava da oni koji dođu na jednodnevni izlet na kraju reše da prenoće i produže avanturu. I za takve situacije naš dragi sagovornik ima rešenje. Imamo dole apartmane, planiram i ovde da napravim. Nego ovde imamo problem sa vodom, ali sad imamo neke donacije od iza i treba da nam naprave vodu, da ploče u pivnici, da se malo to digne na viši nivo, da naprave put, pošto mnogi ljudi kad dođu kažu jao, kakav mi put, ali kad posle pola sata već zaborave i kaže vredi doći. To sigurno. Činjenica da se naša ekipa ovde vraća gotovo svake godine govori u prilog tome. A pored brojnih novinarskih ekipa i reke domaćih turista, sve češće se u pivnici Perić mogu sresti i predstavnici evropskih država. Sada mi je bio ambasador Evropske unije, ambasador Nemačke, bio nam je direktor vinskog turizma jugozapadne Francuske, Osim Pierre. Svi su probali moja vina, svi su pohvaljali moja vina i Gosim Pierre treba da promoviše to u Francuskoj, naravno i u Nemačkoj i svudu u Evropi i da ponovo dovode francuske turiste da vide gde su Francuzi u 19. veku kupovali vino. Pored brojnih domaćih gostiju, očigledno da će uskoro početi da pristižu i strani turisti u većem broju. Ako bude sve po planu, mogli bi to da čine i sportskim avionom kojim bi upravljao upravo naš domaćin, pa onda kočijama do samog lokaliteta Rajačkih pivnica. A dok se to ne realizuje, krenite kolima ili dvotočkašima do ovog jedinstvenog mesta i upustite se u pravu avanturu. Za ostalo ne brinite, sačekaće vas nasmejani i predusretljivi Željko, koji će učiniti da posetu pivnici Perić iz davne 1887. godine nikada ne zaboravite. Živeli! Kada smo pre dve godine prvi put bili u etno selu Rakezići kraj Trstenika, za malu ekipu domaćina to je bilo vreme velikog napretka i stalnog priliva gostiju. A od rada ovog turističkog kompleksa imali su koristi i meštani sela Brezovica. Nažalost, koronavirus je zaustavio mnoge planove za razvoj i smanjio broj posetilaca, naročito u prošloj godini. Ova nova sezona donela je ipak neke pozitivne trendove, stari gosti se vraćaju, a dolaze i novi. Lepi sunčan dan, radna nedelja, te smo pomišljali da kod našeg prijatelja Ivana, koji vodi etno selo Rakezić, neće biti gužve. Međutim, dobra vest je da smo se prevarili, te da u dvorištu ovog etno kompleksa nije bilo moguće parkirati vozilo, jer je jedna kompanija rezervisala ceo restoran za obuku i ručak svojih radnika. Gosti nisu bili raspoloženi za nastup pred kamerama, te smo poštovali njihovu privatnost. Dok su oni razmatrali prodajne tehnike, mi smo razgovarali sa našim domaćinom koliko je ova zdravstvena kriza koju preživljava čitava planeta uticala na rad etno sela. Dosta nas je usporio ovaj virus. Evo, tek polako počinje da bude kako treba i nadam se da će uskoro da bude sve u redu. Prvu polovinu ove godine
Dosta je pomogla država sa vaučerima što je pustila i ja sam vrlo zadovoljan. Sad očekujem, pošto su malo manje pustili sad vaučera, da će da budu ovako naši gosti, pošto ja mislim da će i ove godine mnogo više naših turista ostati u Srbiji nego što će da ide van zemlje. Novu sezonu su, kao što malo čas rekosmo, otvorile kompanije koje u ovom lepom ambijentu žele da organizuju team buildinge. Kod Ivana je već 12 vikenda rezervisano upravo za razne korporacije. Tu su gosti uglavnom iz velikih gradova, Beograd, Novi Sad, i ovde imaju neke edukacije i ovde im se svidelo i odlučili su se da dolaze ovde s nama. U poslednjih godinu i po dana turizam u Srbiji su od propasti spasavali domaći gosti. Međutim, dobri rezultati naše zemlje u borbi sa zarazom ponovo nam vraćaju i strance. Kako stvari stoje, etno selo Rakezić bit će domaćin i brojnim turistima iz Kine, koji upravo u ovom mini muzeju sela žele da se upoznaju sa srpskom tradicijom, a bogme i kuhinjom. Gosti iz Kine treba da dođu, dolaze tu u banju u jedan hotel, pa bi jedan dan u nedelji dolazili ovde kod nas da vide te naše tradiciju srpsku, običaje, da probaju našu hranu. Nisu mnogo zahtjevni. Uglavnom, traže da oni probaju naše specijalitete. Naprimjer, hoće našu čorbu, hoće svi, naprimjer, po jednu sarmu samo, da bi probali sve što više, pa malo teletina ispod sača, pa ako bude mesta još nešto i tako to. Da se u etno selu Rakezići dobro jede, u više navrata se uverila i naša ekipa. Ovde su nam poslužili i najbolji doručak na svetu, kakav nismo jeli ni u hotelima sa 5 zvezdica. Svestan da je upravo dobra hrana glavni mamac za goste njegovog etno kompleksa, Ivan je i ovo za ugostitelje košmarno vreme iskoristio da bar tu doda neke nove delikatese i kvalitetom namirnica poboljša i onako dobru ponudu. Pa evo, na primjer, za doručak najviše ide ta naša gibanica, ide dosta kačamak, ide dosta naša suhomesna, to sir i kajmak, to je za doručak, za ručak, znači 80% gostiju jede jagnjetinu i teletinu ispod sača. Sad smo do duše ubacili i naše dimljeno meso. Dimljeni vrat, dimljena vešalica, rolovana piletina, dimljeni batak i to se pokazalo vrlo uspešno. Malo, evo, napravili smo jednu veliku baštu, plastenik, da baš bude domaće ovde. Paradajz, krastavac, paprika, šangarepa, krompir, eto, na licu mesta da bude kvalitetno, neprskano, isključivo samo za naše goste ovde. Etno selo Rakezići se nalazi svega 20 km daleko od Vrnjačke banje, posle Beograda naše najposećenije turističke destinacije. I ta činjenica mnogo znači našem vrednom domaćinu. Dobar glas ovog etno kompleksa stigao je i do banjskih hotelijera, te oni rado svojim gostima preporučuju jednodnevni izlet do sela Brezovica. Vidite, ove goste, to su baš iz Vrnjačke banje. I znači, bukvalno 2/3 gostiju dolazi tako iz Vrnjačke banje, dođu u banju na odmor, obavezno jedan dan dođu kod nas i to je to. I ovako neke grupe, već u hotelima se nude te, kako ti izleti za etno selo i stvarno nam dosta znači što je Vrnjačka banja blizu. Zaposleni u etno selu se nadaju da ćemo koroni uskoro videti leđa, te da će i domaći turizam ponovo doći na zelenu granu. Ipak, ova zaraza je donela i jedan trend za koji se nadaju da će se nastaviti. Naime, sve veći broj turista želi da pobegne od urbanih područja, da spava u seoskoj tišini i da se budi uz crkut ptica. Upravo zbog toga, prva naredna investicija u domaćinstvu Rakezić bit će povećanje smeštajnih kapaciteta. I to bi bilo sve što smo vam pripremili za ovo izdanje Farme. Ukoliko ste nešto propustili ili pak želite da se podsjetite nekih reportaža, na raspolaganju su vam naš sajt, YouTube kanal, Facebook stranica i Instagram profil. Do narednog viđenja želimo vam sve najbolje!